Pozdrav svima ljudi, danas ili večeras igramo Slender Horror Game. Počinjemo, 3, 2, 1. Znači počinjemo, idemo brže. Ajde brate. O sine moj, što laguje nešto, čekaj. Malo više laguje. Idemo i ovako, brže vamo, vidimo šta vamo ima. Smanji malo samo, toliko je to jezivo zvuči da to nije normalno. Ne mogu da slušam sve. Jeza. Ajmo malo brže. Treba nađemo svih 8 papira, znači 8 papira, to moram uspjeti, makar igrali 2 puta, makar se ja 500 puta uplašim. Idemo, o majko boži. Idemo, evo. Ajde brate, no izađi negdje, ajde. Ajde! Izađi mi u susret. Ajde. Izađi mi u susret, bre, ajde, izađi. Nemoj da te ja nalazim. Evo ovako je najbolje. Šalim se, ajde, idemo. Ajmo, brže. Ajde, sad iskoči negdje. Nećemo se pojaviti dok ja ne nađem jedan list, tada neće se pojaviti. Kada je našao list, onda će se pojaviti, jebenga. Ajde vrate, pojavi se. Uf, će se pojaviti. Ne mogu da nađem tu taj papir, jevot. Gdje da nađem? Ajde čovječe. Ajde. Vidio sam ga. Joooo. Kako mi zakuca srce, brate. Po sunce ti, znači nismo uspjeli. Dobro, nema veze. Hajde još malo to odigram. Vidite da sam se ukenjao. Ukenjao sam se dobro. Dobro sam se ukenjao. Znate šta?
Ne mogu više. Ne mogu više. To je bilo to. Aj pozdrav.